I pozdrav svima ljudi, ja sam Viktor i danas igramo Roblox. Igramo Roblox. Bye. Sa mojim drugom, s Vasilijem. Bye. Bye. I evo ljudi, sad sačekajte samo malo. Sačekajte samo. Još 2 minuta ljudi čekamo. Evo ljudi, čekamo još malo. Za minut. Evo ljudi, još 10 sekundi. Zapratite njega u Robloxu. Vasilije Petrovi. Petrovi. Vasilije Petrovi. Imam 3 akaunta. Da, tu je on. Dobro. Žmuri ovaj ovdje, Mango. Neko stane. Dobro. Dobro. Lagano, lagano, lagano. Ova likuša žmuri, šugar žmuri. Ova likuša šugava, jel? Ne, šugar. Likuša šugava žmuri. E, samo me prati, okay. Ako je to ta mapa. Jeste, pratimo, samo me prati. Bye! Gde si, brate? Evo, bye! Dole. Samo mi sad prati. Gdje, ne vidim te. Pa što sam to? Kako? Evo. Ne znam. Skočim taj list. Evo mene. Samo me prati. Aha, pratim te, dobro. To. Bye. Sad dođi tu da ja idem. 6-5. Bye. Ovdje imaš teleport. Onda tam taj port gore. Da idem, da idem sad, da idem sad. Bye. Ne tu. Onda. Idi dole. Levo, desno, desno, desno. E tamo da si me, tu si me. Aj dođi. Skačem. Brže, brže. Evo sad stani ovdje, pa se teleporta. Bye! I sad, prati mene. Nije ova. Dobro. Nije ova, nego ova ovdje. Dobre. Di si? Di si?
Ne znam, brate, nije 80. Negde budi tu, budi tu, sam budi tu. Hajde biti ovde. Evo me, zagrlio sam drvo. Pisat će u svim kuririma kako Viktor grli drvo. Gde si liče? Ako klikneš ovo, vidit ćeš gde je taj lik. Nijem gde. U, daleko od nas. Daleko. Nije daleko. Ugodno. Ujebat. Da, znaš ovo. Sigurno ne. Ali ne znam. Moram dole. Još jedno dole. Ajme dole. Gde sad ja da idem? Evo, tu budi, samo tu budi. I nigde ne idi. Ako vidiš lika, samo beži. Pa, like, pogledaj je. Mi smo negde ovde. Ta, ne penjaš na drvo. Da. E, da li će nas naći ljudi? Mislim da neće. Bye. Idemo dole, jel? Bye. Bye. Ok. Dinde, dinde. Dinde, sarız. Piş, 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 piş. Dinde. Bye! Dinde. Dolgi tu, ne? Evo, evo ga. U, kad kamiona. Beži, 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 beži. Videće nas, videće nas. Ne možeš papne gore. Videće nas, presinu. Nako nas vidi, ne, mora da dođe do nas. A možda nas vidi, mora da dođe do nas, jel? Mhm. Kako da se... Ne, da je taj. U, pa nas ne vidi. Daleko je on, ajmo. Ajmo onda, pošto nam Bog da skače. Ajde. Tri. Četiri, sad. Ako vidiš li, din da ti lik. Uf, naš da ti lik. Gde? On tamo, ovde. Gde si ti? Gde si ti? Ja sam ovde. Ajde, dođi kod one kućice drvene, tu sam ja. Gledam gde ovaj lik. U, ovaj lik nije toliko blizu. O, samo je dvoje za... Iz ove drvene kućice dođi. Eto me, vidiš da sam. Bye! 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 To čuo. Bye! Beži, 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 blizu, baš mi blizu. Uj, sam glu. Gde ću sad je... Da mogu još popitnima. Peši, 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 peši. Linde teško. Uuu, on je daleko, daleko. Pogledaj ovu kućicu. Pogledaj kućicu, unutra uđe. Pogledaj liku šta gde je. Nemo da se sakriveš za 5, 4, 3. Bye! Gotova runda. Gotova runda. Ljudi! Nije nas našao, to bi bilo to što se tiče ovog videa, ako vam se svidio, lajkujte ga, subscribeujte se na moj kanal, pišite u komentarima da li želite još, to bi bilo to, pozdrav!